Može. Ja sam uzbuljen sada. A jel se vidi to nešto? Vidi se. Reci da ti se sviđa. Vamo. Wow. I ovdje. Znaš, ima onaj mim, zatvori oči i osjeti muziku i pusti da tvoje telo uradi bilo šta. Koje ti traume imaš od? Ćao ljudi, dobrodošli u najnoviji klip. Danas nije moj rođendan, ali za 44 minuta to je moj rođendan, ljudi. Punim 26 godina. Ovo je, brate, ne znam. Ovo ti je kao da puniš 100 godina. Samo još gore. Kad puniš 26, to je tako bolan rođendan, zašto je sada mnogo bliži 30-ima, nego što se bliži 20-ima. Ukolo, 30 godina, znači ono. Sad si ozbiljan čovjek. Jesam, ali opet znaš. Sad kad smo pričali o tome da bukvalno sve sam bliže 30-ima i da sam ozbiljan čovjek, isto tako nemoj se trpiti da dođe ponoć da otvori svoj poklon. Goca mi je kupila poklon, nešto sam delao duže vremena. To je još jedna stvar, onako malo skupa, nepotrebno u mom životu, ali eto, opet ja to imam. Jedna od tih stvari je VR headset koji igram, ali ne baš, ali znaš ono, nije vremena. Znači, cijela pojenta, ja sve te stvari volim i mogu da izvim jedno mjesec dana radim stvari koje volim, ali jednostavno volim i posao i volim da imam para. Ovdje, znaš, ne igram VR igrice cijel dan. Mnogo je svež, mnogo je fresh. Ovo je inače strijel koje možete da gađate ljudi. Mogu ti gađu? Pa nemam gađati. Šta? Može. Ali bolno neki problem. Ej! Ej! Evo ako slabije može. Može. Aaaa! Znaš kako boli, ne zezam se, aha. A? Tako si ti mene? Malo se osti, ne boli ništa. Goco, boš dugo, trebam pomoć. Nemoj. Sebe sam podio. Dobro jutro ljudi, novi dan, pičem u ženik. Danas je moj rođendan, međutim idem da kupimo balone i torte za Vesićev rođendan. Jer očigledno je već bitniji. Komši opet buši cijel dan, tako da, evo. Nadam se da je napravio još jednu zgradu u svom stanu, jer ne znam šta liku više toliko buši, bre. Zagrad! Oji, mogu li gađim s luki strelom? Everyone cancer, tilt, rampa, pulls up. On ide, vrate. Ura, za ovo ti je autoput! Wow, on je... Lik je ladno došao na najprometniju raskrsnicu, na autokomandu. Wow. Gle, on će ići ovamo, između ovih auta. Nadam se da će se svidjeti Vesiću. Ne! A Dario! Zašto si bezobrazan? Neće Vesić primijeti ništa. Ne, nećeš više, ostavi. Neće više. Beži! Ne! Ej! Namesti se ti do nama, Jaka. Ne! Ovaj kornet nikad nisam jeo! Nikad nisam jeo kornet! Ja ću kod Vesića! Kod Vesića ćeš jesti. Ja nisam dobro se iznadženio. Užasno si. Inače, ljudi, za moj rođendan prošle godine, 3 mjeseca ranije sam znao šta će mi biti poklon. Ovog puta sam znao 3 nedelje, tako da malo popravljamo se. Imam osjeć da ako idemo s tim procesom, da tek ću se iznenaditi kad mi bude bio 50. rođendan. Sad ja kažem, aj zovri Vesića, pošto taj smo da mu ostavimo tortu odmah. Ej, a samo kažem, mi sad kad smo dobili ovu tortu, ja kao, znaš, bio plan da ne kažemo da sutra odnesemo, ja htjela da slikam ovo Vesiću. Ja kažem, Goca, aj cini Vesića, pita li će biti danas kući. Goca kaže, da li ćeš biti za sad 45 minuta u Paljeju? No, tad dolazimo, brate, ono, iznadženje nula, brate. Tako da idemo pravac, pada i prvo prežednika. Malo ćemo biti pada i onda idemo u tuženik. Da. Goca, sad ćeš kako si mi čestitala rođendan? Da. Bole ti ljudi kako se čestita rođendan. Goca! Oni ti sveće ti rođendan! Ti si najbolji čovjek za rođendan! Srećan ti! Rođendan!
Sad smo računali, sad kad smo snimali ovaj road trip 7 dana, ispostavilo se da smo čitih 24 sata vozili kola. Znači, jedan cijel dan je proveden samo na vožnju kola. I ja sam vozio svih 24 sata. Konačno smo odlučili da goca može da vozi kola. Da sam ja vozila, vozili bi 48 sati, imaš ti ja spora vozim. Da, ja malo, nisam ja vozio brzo kao van ograničenje, to nego naš, ono. Nego ja baš spora vozim. Da, goca vozi mnogo ispod dozvoljene brzine. Sigurno mislim da je to razlog zašto god sad vozi kola, jedini razlog je zato što vozi kola i ne može ništa drugo da radi, ja mogu da jedem tortu. Nemoj to raditi! Hell yeah! Nemoj to raditi, nemoj ometati da... Vozi kola, nemoj poginemo! Sad se ne drljam. Nemoj je! Gledaj jedan put! A Dario, stvarno ću se naljutim na tebe. Sebi. To je protiv zakona, se ljutiš na moj rođendan. Onda uzmi cijelu tortu sebe, što protiv zakona, deci ligu. Nemoj! Nemoj! Sad smo rekli Vesiću da uđe u njenu sobu, zatvori vrata, ne gleda. Mlađi nam pripremimo. Nije baš nešto lajk, bar je nešto. O, a donosi luk. Hiljem. Kažeš banana, ja izlećem i gađam Vesiću. Može. Može! I ja se upuljam. A, jel se vidi to nešto? Vidi se. Reci da ti se sviđa. Hvala. Wow. I od ovo. Nice, jako je lepo. Gde se sviđa? A, kao otišao da jede banane. Ajde, prođu banane! Oh. I nije gleda, gađa gore. Ok, prestanu s ovim. A neću ovako. Ne boli ništa. Ovo je mene nije bolo. Pa nije bilo, slušaj. Kad probaš, vidjet ćeš znači. Hvala vam še. Sićo, srećan je tebi rođendan. Danas inače Sići rođendan, ja nisam ni znao to. Ja to nisam znao kako sam. Baš onako ja danas razmišljam, rekao, nemam nikakvu dekoraciju za kuću, kao da ste znali, kao da ste pogodili. Ima neke da se ne sviđa, možda odbavamo. Ne, okej, okay, super. Pa što on je htjela da pogodi? Šta imaš? Mislim? Šta ja to imam, a? A, šta god ima, ajde pogodi. Kjera. Banano. Nije. A, šta ja to imam? O, to neće mi snimati. Ooo, mozačka. Možeš snimati, slobodno. Gans nova. Gans nova, evo, a samo za auto nema. Nisi položio za nemali motori to? Nema, ne, gdje se možeš posebno. Mene slavaš. Prva stvar, kad voziš automatika, lijevu nogu ne koristiš nikad. Zabori sve što si naučio. Sad ubaci u brzinu. Dobar. Ovo ti je bio najteži deo kad si polagao, generalno, kod učenja? Nije bilo strašno. Pa kruži toko kod tamo što? Ne. Sve, a? Uopšte. Triki, vrat, kad ćeš ti ovako da voziš, a? Evo, 75, poštuju se naravno. Ne, ili on je vozio i jedan čas, ili sad te kreći? Ne, sad te kreći. On kaže da nikad nije vozio, staru Mazdu je onda jednom vozio. I to je to. Aaaa, nemoj! Daj bre, šta je ovo? Samo da izađe traktor. Vrate, gotovo! Vesić ima u zadnjem dvorištu reku. Ne snima zato što mu je malo krštu. Ovo je komšina, bašta, ovo je moja. Aaaa, dobro je. Baš je lijepo. Dobar dan! Dobar dan! Jelena, koji ti je moj? Odio sam se sam. Ostavio si me ovdje u željniku samo. Kada ćeš kod nas u Belgiji? A to mi je iza. Ja 26 i 30, a? Gdje je moja mala buba? Gdje je moja mala buba? Se fali god bubice? Jako se mi fali buba. Kako ti te obri? Ti si joj. Ja pre roštilja, ja posle roštilja. Nismo ništa snimili za novo telefon. E, može to. Ovo je moj telefon. Šta ga pljuješ, man? Pa, zato što je prljavio od Ilona. Da, nebitno, evo, ovo je moj telefon i baš cool telefon.
Šta ti se najviše sviđa kod telefona? Sviđa mi se to što možeš da zoveš ljude, da šalješ poruke, da slikaš slike. Šta li si kupila fiksni onda? Sviđa mi se telefon. Zašto? Šta je uro svoje dlake? Znao sam onda gde je gušter. Samo jedan telefon je bio potreban da se razotkriješ. Ovo je kuć što tiče maltera i svega. Šta misliš koliko je ova mišlica namišala? Sve. 100%. Tako legendaran auto žive ovakvu stvar. Serog u njemu. Danas malo raduckamo neki mali betonić. Betoniramo, tako da ništa posebno. Ali eto, tako zanimljivo je. Imamo problema s mešalicom, izgleda je stvarno stara. Dario! Crkla mešalic. Crkla mešalic? Pravi buritos? Ne pravim buritos, brate. Ajde, evo ću se. Voleš pravi nepolje? Sviđa samo što kaže na kameri se vredi, ovo ostalo ništa in real life. Kaže on koji je rekao, pa ću vam palačinke za doručak. Ali on prvo rekao će izvadio, biti. Izvadio, tasno kolač. On je slovio kolač. Na pola sam bio. A još ne znam zašto je tako rasporeno. Ova kuća puna, kuće i veselja. Kad mi je pesma. Wow, kuća. Žako je satisfying. Koliko daleko od tebe. Au! Kako je ovo satisfying, brate? Imam bangave prste jako. Bangale, to zvuči kao šatar neki. Nek će mi s djecima dve desne ruke. Daš si moje napisala 10 puta ružnije. Izgledam kao neki čopar i tropac. Sada, sam mali slatki bongo. Ma i zdravo, bubice. Ladna je ptica posrala kameru. Ne mogu da verujem. Stavio sam je tu, ne znam šta sam očekivao. Vidite ovo, govance. Tronožac posran. Znači, ne mogu da verujem. Ljudi, ovo je neki sratan vlog. Molim vas, smešite like.